zato što mi je jako bitno. Znači ja u svojim govorim, ljudi, nemam valja. Ne, dobro, kako me ne interesuje? Čovječe, ja sam u problemu, meni treba novac, naravno. Dalje, uzima treće. Znači, ono što je bitno je da sam u zaista prelomnom trenutku svog života dobila neverovatnu profesionalnu, poslovnu. Znači, ovo je stvarno moje, moja istina. Ovo je moj život. I naravno da je divno biti pobednik, naravno da je učestvovati. Ja nikada nisam rekla da imam nešto protiv novca, da imam nešto protiv učestvovanja, samo imam drugačiji pogled na to. Znači, ja sam izuzetno zahvalna produkciji. Meni je spašen život. Nije bitno šta vi mislite o tome, da li meni neko veruje ili ne. Da li mi veruje 5 miliona ljudi ili Petar, majke mi ljudi. Znači, u trenutku kad se meni ono tlo pod nogama rušilo, ja sam dobila tog trenutka u ponudu. Verujte mi. Ne znajući ništa o ovome, ja sam usput naučila dosta o ovome i postala sam ravnopravni učesnik ove igre. Ne igrajući se, nego pričajući vama svoju priču. Znači, jedino sa čime ja ne mogu da se složim, ne sa ljudima, nego sa principom, je da se čovjek promeni naprasno ovde, da postane neko drugi i zarad novca da promeni, da pristane na ludilo. Ja to ne mogu, ne umem i neću. Znači, to je jedno. Razumeš? Da. Znači, ne, to je ono što Miki kaže, nema pošto poto. Gospode Bože, pa naravno da je novac bitan, ali je bitno i kako ga ko zarađuje.